Nikola, ja želim da vam čestitam. Ja sam Piroćanac i zaista iskreno navijam za Radnički, ali ako ćemo po onome što smo videli, danas je trebalo da bude najmanje 4-2 za nas. Fudbal nisu samo šanse, fudbal su golovi. Mislim da smo to videli, se broj. Da, mislim da smo videli jednu dinamičnu utakmicu, uglavnom se igralo na sredini terena. Ostaje mi onako žal, međutim, Proleter je, već smo naglasili, ozbiljna ekipa, svoje prilike kojih je bilo malo su iskoristili. Kaznili su naših, ali malo, baš smo malo grešaka napravili. Ovaj Golaka gola smo primili. S druge strane, imali smo dve prečke iz prekida, mislim da smo imali još dosta situacija i udaraca na gol i situacija. I golmana smo proslavili. Tako je, tako da, ja sam i rekao igračima, nema za čim da žalimo, okrećemo se narednoj utakmici, prvenstvo nam je prioritet i čekamo Kolubaru u nedelju. Vi ste četiri bonus igrača, četiri mlade igrača danas izveli na teren. Gore na tribinama su bili standardi prvotimci, Kostić Milutinović je ušao negde pri kraju, da ne prepričavam sa sve to, ali rekao bih da vam se proširio roster i da Mali Kukolj odigrao dobro, Jakovljević sve bolji i bolji. Dakle, širi se taj prostor koji će vam koristiti da delujete. A upoznati se s tim da mi smo tih nekoliko igrača doveli bukvalno pre dve nedelje. Imamo dosta problema sa povredama igrača. Mi smo danas ovu utakmicu iskoristili, hteli smo da prođemo dalje, ali iskoristili smo je da se da prilika nekim igračima, neke smo čuvali za nedelju, neke smo vraćali koji su imali pauzu prethodni vikend, tako da sve u svemu, uvek mali žal postoji kad se izgubi utakmica, ali videli smo dosta dobrih stvari i treba budemo optimisti. Po onome kako su eksplodirali na kraju, po onome kako se radovali i kako se radovali u slačionici, vidim da im nije bilo lako tokom meča. Radnički iz Pirota nikom neće biti neće biti lak protivnik, tako da ja očekujem i pored dobre igre polju danas i bolje igre Radničkog u nastavku i nadam se da će to ispratiti dobri rezultati. Neka bude tako, čekamo Kolubaru. Hvala.